Čoveče, kakve veze ima da li je Dunja ili nije Dunja? Vi popijate 6 rakija i 3 piva. Nema veze, ima veze. Kako nema veze? Pa svaka kafana, lutko moja, ima svoju Dunju, najbolju, domaću. A gde si videla ti stablo Dunje u Srbiji? Gde? Pa nema, lutko moja. Sve je istrulilo u fioci. Nema Dunje ni od korova. Dud možda ima. Možda si videla stablo Duda. Ali Dunju ne. Jesi videla? Stvarno ne znam da li sam videla ili nisam videla, ali to uopšte nije važno. Poenta je da vi unosite ogromnu količinu alkohola u sebe. Pa kako nije važno, Lutko, kako nije važno? Pa to što tebi nude u kafani i serviraju kao Dunju, to je jabuka. Jabuka, samo natovarena ekstratom Dunje. A taj ekstrat, to ti je da Bog sačuva, to je opasno po život, bre. To je hemija čista, od toga ja imam refluks i ono što si mi rekao. Zato ja posle može, recimo, neka žestina strana, naprimjer, neki provereno nešto, neki viski, tako. To može. Johnny Walker, ono, preko 6 rakija i 3 piva, pa da. Šta je to? Johnny Walker, kakav Johnny Walker je to seljačka poslave, beži. Ne ni viski, nego bourbon. Bourbon, neki Jim Beam, Four Roses, znaš, to da vikne konobaru. Daj mi neko Four Roses, ali sve 4 ruže, nema mi zakidaš ko što umeš. To kad kažem, to se valja kafana, to je strašno što se uvijek bude. I posle toga... Posle toga komotno možete na ispiranje. Vi morate da prekontrolišete jetru, čoveče. To? Zato što ste vi alkoholičar. Ne. To se ne slažem s vama. Ja sam prvenstveno poštovalac tradicije. I ljubitelj dobre kapljice. A posebno danas sam bio kod kuma Trnde, na imendanu. Čekajte, hoćete da mi kažete da ovo što ste sad nabrojali, vi ste do danas popili? Šta mi fali? Se vidi nešto? Šta vam fali? Pa fali to da ćete sada ostaviti ključeve od kola ovde, a kući ćete ići taksijem. Slušajte me, sa tom količinom alkohola u krvi vi nećete voziti. Hoćete da zovem policiju ili ćete da zovem taksi? Birajte, odmah. Dobro, čekaj, evo, šta sad ima da se raspravljamo, evo. Nećemo se vi, ja, doktorka, razumeti u potpunosti nikad. Ja ne mogu da verujem, ja zaista ne mogu da verujem. Da vas pitam, jel imate vi samo da mi dodate za taksi? Pa ne, nisam računao ovako sad da ću.